Kažnjavanje Egipćana. Mojsije i Aron su volju Gospodnju najprije saopštili starešinama izraelskog naroda. Poslije toga su otišli kod faraona i rekli mu: Gospod Bog Izraeljev naredio ti je da Izraeljcima dopustiš da odu iz Egipta. Faraon se razgnevio i strogo odgovorio: Kakav je to Gospod? Ja ne poznajem nikakvog Gospoda koji bi meni mogao nešto da naredi. Ja sam car. Izraeljci ne smiju otići. Da bi uverio faraona da ga je uistinu poslao Gospod, Mojsije pred njim učinio mnoga znamenja i čuda. Faraon je međutim ostajao pri svome i nije dopuštao Izraeljcima da odu. Gospod je tada počeo da šalje na Egipćane teške nesreće, ili drugačije rečeno kazne. Evo kako Egipćane pogodila prva nesreća. Mojsije je udario svojim štapom po reci i sva voda u rijekama, jezerima i potocima pretvorila se u krv. Ribe su u takvoj vodi uginule i takva voda naravno nije mogla da se pije. Prošla je čitava sedmica, Mojsije je zapovedio Aronu da podigne štap nad vodom. I šta se tada dogodilo? Iz rijeka, iz jezera, iz ribnjaka i iz pukotina izašle su žabe. Ulazile su u kuće i u spavaće sobe, u peći, u lonce sa hranom, dospele su čak i do faraonovog dvorca. Faraon je tada pozvao Mojsija i zamolio ga da ih izbavi od žaba, obećavši pritom da će pustiti Jevreje. Mojsije se pomolio Bogu i nesreća se prekratila, ali je faraon prevario Mojsija i nije održao svoju riječ. Mojsije je tada naredio Aronu da udari štapom po prašnjavom putu i sva prašina se pretvorila u bubine. To su bile male muve, čiji je ujed bio vrlo bolan. Zatim su se pojavile velike muve koje su imale tako oštru žaoku da su njome mogle da probiju čak i konjsku kožu. Ove muve pojavile su se i na ulicama i u kućama i u dvorcu i silno su mučile ljude. One su međutim ujedale samo Egipćane, a na onom mjestu gdje su živjeli Jevreji nije bilo ni jedne takve muve. Faraon je opet pozvao Mojsija i obećao mu da će pustiti Jevreje, ali ga je i toga puta prevario. Egipćanima je obolela sva stoka, dok su kod Jevreja sve ovce bile zdrave. Faraon je pak i dalje bio tvrdoglav i nije pustio Jevreje. Mojsije je došao kod faraona, uzeo punu šaku pepela i bacio ga u vazduh. Šta se onda dogodilo? Na ljudima i životinjama pojavile su se kraste. Jevreji i njihova stoka i dalje su bili zdravi. Faraon Jevrejima nije dopustio da odu na 3 dana u pustinju, kao što su oni tražili da bi prineli žrtvu Gospodu. Poslije 2 dana Mojsije je pred cijelim narodom podigao štap ka nebu i nastalo je nevreme. Grmeli su strašni gromovi, sevale su zaslepljujuće munje. Počeo je da pada tako krupan grad da je pobio i biljke, i životinje, i ljude, pa čak i drveće. Tamo gdje su živjeli Jevreji nije se dogodilo ništa slično. Faraon je opet pozvao Mojsija i Arona. Pravedan je Gospod, rekao je on, a ja i moj narod smo krivi. Pomolite se Gospodu da neka prestane grmljavina i grad. Ja ću pustiti Jevreje. I ovoga puta je lukavi vladar prevario Mojsija. Mojsije je podigao štap i podigao se strašan vetar,
a sa njim su doleteli skakavci, proždrljivi insekti koji jedu i biljke, i žito, i lišće na drveću. Skakavci su leteli tako gusto zbijeni i bilo ih je tako mnogo da se sunce nije videlo, kao da su ga sakrivali oblaci. Ono što je na livadama i na drveću preživjelo, pojeli su skakavci. Faraon je pak ponovo prevario Mojsija i nije pustio Jevreje. Mojsije je podigao ruke prema nebu. Iznenada je u Egiptu postalo tako mračno da Egipćani nisu mogli da vide jedan drugoga i niko nije mogao da izađe iz kuće. To je potrajalo 3 dana. Faraon se razjario i sve je više i više prijetio Mojsiju da će ga ubiti. Tada je Gospod rekao Mojsiju: ja ću sada poslati takvu nesreću da će Faraon bez oklevanja pustiti Izraeljice. Ove noći umreće svi prvenci, počevši od Faraonovog prvenca, a završavajući sa prvencem posljednje robinje u svakoj egipatskoj porodici. Naći će se pokojnik u svakoj kući, njeni žitelji će plakati. Ti pak pođi i reci Izraeljcima: neka ove noći svaki otac porodice uzme jagnje, neka ga zakolje i ispeče. Neka krvlju ove životinje Jevreji načine krstove na vratima svojih domova, da bi anđeo koji će ubijati egipatske prvence mogao da vidi gdje žive Izraeljci i da ih zaobiđe. Izraeljci pak moraju biti spremni za put, odeveni u putnu odeću i opasani, obuveni sa štafovima u rukama, da bi mogli da krenu na put onog trenutka kada im to Faraon dozvoli. Mojsije je Izraeljcima preneo zapovest Gospodnju. Svaki otac porodice uzeo je jagnje, zakleo ga i ispekao, a krvlju ove životinje načinio je znak krsta na kućnim vratima. U ponoć je sišao anđeo poslat od Boga, ušao je u domove Egipćana i svakome usmrtio prvenca, kako caru, tako i siromahu. Nije ostala ni jedna kuća u kojoj nije bilo mrtvaca. Užas se obuzeo Faraona. Odmah je zapovjedio da pozovu Mojsija i rekao mu: spremi se i idi sa Izraeljcima što je moguće pre. Mojsije je istog trenutka okupio Izraeljce i oni su u ponoć krenuli na put. Sa Mojsijem je krenulo oko 600.000 muškaraca, ne računajući žene i decu. Kada je pak i Jakov došao u Egipat, bilo ih je ukupno 70 ljudi. U Egiptu su živjeli 250 godina.